Na regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi kompanije Frigomehanik i Print Point organizovale su nagradnu igru u kojoj je tokom dva dana učestvovao veliki broj posetilaca. Klima uređaj kompanije Frigomehanik osvojio je Nenad Vergaš iz Novih Banovaca. Nisam očekivao, šta da kažem, presrećan sam i zahvaljujem se kompanije na poklonu. Frigomehanik je mala firma koja je osnovana prošle godine. Na ovom samom smo se i krenuli u samu tu priču. Evo nas opet i ove godine, prerasli smo u jednu veću firmu. Drago nam je da smo bili ovde i učestvovali na sajmu i mogli da ovako jednu nagradnu igru organizujemo. Naravno, zahvaljujemo se predsedniku opštine Đorđu Radinoviću i organizatorima sajma i zahvaljujemo se svim učesnicima koji su učestvovali danas u našoj nagradnoj igri. Čestitamo još jednom gospodinu što je učestvovao kod nas i da ga dugo, dugo služim klip. Pravo učešće imali su svi posetioci sajma stariji od 18 godina, a pobednici su izabrani izvlačenjem. Srećni dobitnik fototapeta Print Pointa je Miloš Vidaković iz Nove Pazove.